Maja pravi haos, jel te Janjuš pomazio dok se veselio? A tebi kaže da se na nju kačiš zbog kadra. Kako to komentarišeš? Pa, ne znam šta da kažem, Milana, jednostavno, ona je ubeđena da se ja, eto, kada ću imati nešto toga što će da se nakačim na nju, da ja to radim zbog kadra, zbog opstanka, to su glupe reality fore i priče, kad nema šta pametnije da kaže, ponavlja tako kao papaga jednu istu stvar, to su gluposti. Svima je najlakše kad nema argumente, kažu, je, kači se mene zbog opstanka, zbog kadra. Meni kadar sa njom stvarno nije potreban, ali eto, takva je situacija, sad nalazimo se u takvoj situaciji, tako da nema šta. To mi jednostavno 100 puta sam rekla da to je odvratno što ona priča o tome što njoj samo u glavi mesto, kadar, gde je kamera okrenuta, šta je to, ona je opterećena. Za ko se za koga, mislim, ne znam, ona stalno priča, ti si ljubomorna na mene, ti si ljubomorna. Ja vidim da ona stalno priča o meni, da dobacuje non stop, ona tu kad usne za stolom, to je 17. priča. Ona non stop, evo u sobi vređa, priča, ja nju ne provociram, ona je ljubomorna, ona samo mene komentariše. Ona mene ne vadi iz usta, znači non stop, gde god ja sednem, gde god ona nešto dobaci, uvredljivo, naravno, ništa to nije, mislim, ja to ne radim, ja kada imam nešto da kažem, ja kažem, odgovorim na sve te njene prozivke, na sva ta bockanja, onda sam ja kriva, onda ja nju diram, ja sam nju isprovocirala, to nije istina. Ona mene ovde stalno provocira, tako da sama je zaslužila to što je dobila i to će se i sa moje strane nastaviti, eto, to što ona je rekla, da, mislim, jednostavno svaki put kada budem imala zašto da se uhvatim, kada se bude nešto desilo, ja ću da se uhvatim, pa ona neka nastavi da provocira. Ja prva ne započinjem ništa. To je definitivno. Da li si ti da li misliš da je to što te Janjuš pomazio po glavi dok ste igrali i veselili se, da je to razlog da ona prebacuje njemu to i da se na tebe istresi? Ljubomora je razlog, Milane, definitivno. Jednostavno, ja, da je sad, na primjer, drugarica prava, ona njemu, ona to ne bi tako na taj način gledala, ona izljubomorisala, ishisterisala, da je to katastrofa bila to veče. Sinoć sam rekla da je neko drugi bio nam u mestu tipa Tara, ona bi verovatno napravila problem i Maji i Janjušu, čoveku bi opet otišli honorari. Ja sam se povukla, rekla šta sam imala, ona je počela da vređa. Ja sam tu stala, saslušala i sklonila se, ušla u kuću. Ne želim nikome zlo da nanesem niti da mu odu honorari zbog mene. Ako njegova navodna prijateljica, mislim, ona je njemu navodna prijateljica, to jednostavno želi da njemu odlaze honorari, da skače, da se tako ponaša. Sinoć ušao u sobu, kaže, ovi zli ne mogu da nas rasta, ovi što su pokušali, smije se, kezi se. Pre toga noć rekle jednoj devojci od iz kuće, nije mogla da spava, još se svetala i u čujutru nisu upala. Ona je rekla, ne mogu da spavam, bila je nervozna jer nije pričala sa njim, šminkala se, još nisu bila upaljena svetla, tako da sve jasno, ona je ispizdala. Onda se, da izvinaš na izrazu, ona se tu posle pomirila sa njim, krenula opet da bocka i šta sad, opet kad bih joj odgovorila, opet bih ja bila tu neka ljubomorna devojka, mene boli uvo. Ja sam u toj situaciji, eto, bila na sceni, bila pevačica, on je bio osoba koja me slušala, jednostavno prijelo moje to što pevam, uzela sam dve pesme koje znam da Janjuš voli, jer je on ostao tu, on se najviše i veseli u tom trenutku, da kažem i pomazio me po glavi, ništa loše, a to što je ona zaljubljena, to i što je ljubomora, što je izljubomorisala, to je već druga stvar. To nema veze sa tim što je ona u svoju glavu ubacila, utuvila ili što pokuša njemu da dočara. To nema veze s vezom. Znači, to je klasična ljubomora u pitanju, to je to. Janjuše. Dobar dan, Milane. Dobar dan. Pa šta ti kažem, sve što sam rekao, juče sam rekao, ne znam šta da ti kažem, majke mi. Ne prija ti ta njena ljubomora? Pa ne, ne prija mi scene te, rekao sam, te scene. Pa to, ljubomore scene. Pa ja sam opet rekao, ne mogu da kažem da je ona ljubomorna na Mionu iz ne znam kojih razloga, osim toga što je rekla da je smeta njen odnos koji ima sa njom, pošto su bile najbolje prijateljice, pa su sad u toj katastrofalnom stanju i haosu. Ja sam rekao da nikad to ne bi uradio zbog nje, eto, zna se koliko je ovdje i volim i sve, koliko mi je draga, ne bi uradio da sam, eto, ovako sad, na primjer, da dođem nekog da pomilujem i da me neko gleda, ja sam to uradio zato što i ne sjećam se pravo ti kažem da sam uradio nešto, da sam, ali to nije, rekao sam, razlog tolike histerije i ne znam nija čega, to sam joj objasnio, nadam se da će shvatiti što ja želim da shvati, da to ne treba da se radi. I to je što mogu da kažem, Milane. Ne znam šta drugo da kažem. Ok, da čujemo i Maju. Dobar dan, Milane.
Dobar dan, Maju. Pošto se tiče njenog izlaganja, nemam komentar, uopšte više neću davati na značaju, niti se... Dobro, izvini, Maju, a isto tako mogu da kažem samo da kako god, nije ja sada Maju branim, ali ružno je Milana, kako god da dođeš i da pričaš te neke teme koje su ružne, da nekog provociraš na taj način, meni to, eto, nije mi jasno zašto. Ja sam mene prva provocirala, vređala, pa sam ja to rekla. Onda, ali mi nije jasno uvijek... Evo, nije bila tu. Ne znam, ali meni je reklo par ljudi da si provocirala. Tako mi je te... Pitaj mog brata Lađova, to je ta priča. Pa ne znam koga pitaj, njih je 4-5 rekao da si došla da je provociraš, što ne opravdava ponašanje njeno. Ja opet kažem, te histerije. Samo ti kažem da je to jako ružno. Ona juče To je istina, živa. Pitanje je koje može da dobije isključivo na kontu mene i ničega više. Tako da uopšte više niti može da me vređe, da me provocira do sutra. Uopšte više neću davati na značaju. Tako da svako njeno izlaganje me apsolutno više ne dotiče. Da, jeste me prva provocirala. To što sada ona komentariša, to je njeno. Naravno da nisam trebala da je vređam, ali opet kažem da nisam bila nervozna i da mi prva nije isprovocirala, ništa toga ne bi bilo. Janjuš, naravno da nikada u životu to ne bi uradio, da je bio trezan, on je bio, kao što je rekao sam, dosta je popio. Šta ne bi uradio? Ne bi pomazio po glavi? Naravno da ne bi, tako je, nekoga sa kim ja nisam dobra, to on sam rekao, niti će, tako da ja slažem se sa tim da sam bila u pravu što sam to iskomentarisala, samo nisam bila u pravu što sam tako izdramila. Jednostavno, uopšte nisam imala pravo da napravim scenu i da se derem tu kao neka, ne znam kako bih rekla, histerična osoba. To se ne slažem da je lepo, ali da sam u pravu, da to nije lepo sa njegove strane što uradio, da, u pravu sam. Mima, kako ti komentarišiš ovo? Da je trezan u životu, to ne bi uradio niti će. Mima, da li tebi realno da Maja ljubomoriše na Mionu jer je Janjuš pomazio dok mu je pevala pesme, mislim? To je normalno. Kad god pevamo ja i Miona, ja iskreno, ja tada isključujem reality. Zna i Stefan Karića, obožavam da pevam Stefanu, Janjušu. To je normalno. To tad je žurka, tad ne postoji reality. A ovo njeno ponašanje, ja ne znam da se pita kako se osjeća njegova žena dok on mazi nju i tako dalje. Zamolio sam te. Šta? Pa dobro, to je tvoj status i moj status je da ja nemam momka 2 godine pa ste me ubili u pojam ovde zbog toga. Ja nisam kriva, ja da sam udata, verovatno bi mi spominjali muža. Ko ti bi rekao što ti nemaš momka da te ubio? Ko? Ne, a kažem da ste me... Što se tiče Maje, ne vadi nas iz usta, Milane, non stop priča, razmišlja kad ćemo da idemo kući. Milana je čula kad je pričala da kao vidjet ću te kakva ćeš da budeš kad ti ode Mima sad u petak ili opterećena je kad ću ja da odem kući ili Miona. Bezobrazna je jako. Jutro si to rekla. Ja sam rekao da ja apsolutno ja to ne komentarišem. A kako do Janjuša samo dođe da Maju si provocira i ona nikoga? A da, ono reče, ja sam Milane, ja 100 puta peskam. Ma kome misliš ti da ja verujem, Milane? Jel ti misliš, Milane, da ja verujem da ona nikoga ne provocira? Kada sad? Sad si rekao da nije lepo od Smionine strane, a ne znaš možda je Maja njoj. Kažem za tu situaciju, ali ti misliš da ja ne znam da ona provocira. Ti misliš da ja ne znam. Dobro, sama rekla da ja peckam. Milane, imala je, nju ne, zato što ona meni nebitna. Imala je, Milane, imala je, ja nikada i vi ne bih usko zamerila da je on smazio mi. Ja nikoga ne peckam. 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 Ja nikoga I nju i sve takve kao što su ona. I moram da kažem još, izvini, Miona. Ne mogu da utrši, ne mogu taj bezobrazan. Miona, moram da kažem samo, to da ću ja izgubim više honorare, da ću ja se svađam i da raspinam, to se više za ova 2 meseca neće desiti nikako. Ja sam se pomerila iz najbolje nama. Ma nema potrebe, mi se ti pomerila, ja sam otišao, zato što mi nije interesovalo. Janjuš, ti si u toj situaciji, samo konflikte, takve vrste neće više niko doživjeti. Janjuš, ti si u toj situaciji popio. Ona je krenula ti zvoca, ja da sam nastavila, veruj mi da bi bio kao sjepa ti nećeš u toj situaciji, bi došle do toga, veruj mi. Sa kim sam se ja svađao? Bože. Sa kim sam se svađao? Pusti ih, bre, viš. Sa kim sam se svađao? Sa Milanom se ja svađao. Što pričaš ti? Što se mešaš? Pa ti braniš nju, ja ću nju da branim. Ja se ne svađam. Još jedan ne uradim. Zaljubljena ima pravo da je brani. To naravno, zaljubljena ima pravo da je brani. A ono što se meni kaže, da li to je istina? Ona sam pisao, ti te pisao, jer sam ti je ovo. U čiji odnos? Druže, to je zebancija, to je radio.
ne pričam ti za skvrdnju u kraju. To je zebancija, pusti mi ove teme. To je zebancija. Tara, pa nije zebancija, ne mi zavrdi. Ako te obrati, čuješ? Vidi da ti objasnim. On je mene pecka cijelo jutro, ne odgovara, ne registra. Ti nju peckaš, sad evo ja vidim da ti njoj nosto dobacuješ. Evo ja to vidim kad ti njoj dobacuješ. Pa nemoj da pričate nešto, znači nemoj da glumite sad ste vi 100% u pravu kad niste cvećke, ni jedna, ni druga, ni treća. Naravno, uvek se peckaju jedna drugu. Nemoj priča jedna, ja sam dobra, ti si loša. Ne, sve ste isto. Ja nju komentarišem, nemoj da zajebam. Ne, 100 puta dobaciš i ti joj. Neću više da se petljam. Ali ti braniš jednu od istih. Zato što druge brani njih 10. Ne daj Bože da se izdane. Zato što njih 10 brani 10, ni napada nju. Nemoj da zajebavamo. Nemoj da me vređaš, Đedović, nisam istina. Sve peckaju, pa onda dođu napadu samo nju. Njih 10, a 10 njih neće niko da napadne. Ja nemoj da zajebavaš. Ma dopusti, nije klip, kad je Maj klip 10 skočuje, kad je drugi klip, niko druže da se upita, nemoj da zajebava. Od 23-4 godine koje se rodio, ne, bilo šta, bilo koje pitanje, bilo koje pitanje, bilo šta. Ja Maju ne gledam kao Maju, više ne može da se uporja. Druže, da ti misliš, da se pitanja, da ti misliš, i kad je pitaju jer se švaleriše što ženjenim čovekom. Nije ista težina pitanja. Da, nije, nema težina, težina provokacija. Da li ti misliš da njoj ne kažem da ne pecka nikoga? Ja verujem da joj kažeš, ali ti ne daje onda to za pravo da od pet istih braniš jednu. Pecaju i nju, pecaju i nju, nemoj da pričam. Da, što onda ne braniš ove druge kad ona pecka? Koje druge? Pa, na primjer, mi od Taro. Ja kažem 100 puta, ne zanima te to. Ja kažem. Ja nju, ako je peckinje, što ustanim, iskomentarišem nešto što je nama ovde pušteno, a on ustane da priča kako sam pušteno. Samo te radi se o situaciji kad dobije pitanje, šta god uradi, šta god je najgore o Majvi je peckate. Nemoj ti zajebavati. Milane, moram samo... A Janjuše, nije ista situacija da Tara kaže za mene da je govno i da je postave pitanje što si rekla za Đedovića, na primer, da si govno hipotetički i kada je pitaju zašto se ljubiš sa oženjenim čovekom. Znači, nije ista težina pitanja. Ja sam videla to! Kad ustane 10 ljudi, 10 ljudi ustaje na tu težinu pitanja, a nešto je Tara rekla za mene, ja sam govno, na primer. Pa ja ti kažem, u toj si... Janjuše, slušaš šta ti pričam. Janjuše! Bre, čovječe, dobio sam Tara, ne zanima me Tara. Ja kad vidim klip, ja ne iskomentarišem. Ok, ja ću sad, ja imam potrebu da ti kažem. Imaš ovdje, ne interesuje me. Tara, možeš normalno pričati, što moram da se preci. Ja sam normalno pričao, ne interesuje me. U situaciji kada... Evo, sad normalno pričam, opet me prekidaš. U situaciji kad puste klip, ja ga iskomentarišem kao što ga iskomentarišem cijela kuća. Ne radi se klipovi, ja vas vidim 100 puta, ti vidim da dobacite 100. Ali ja nju ne peskam na drugi način. Ma dobro, ljudi, nemoj da pravite. Znači, i vi nju, ja nju ne branim. Ona mene na odvratne, gadne, monstruozne načine provocira. Ja 100 puta kažem, nemoj da peckaš nikoga, ali isto tako vidim da nju peckaju. Ali ne na isti način, ne volim devojke koje se motaju oko oženjenih muškaraca. Milane, ja ne gledam Maju kao Maju, gledam kao osobu A i osobu B. Osoba A ima 23 godine, osoba B ima skoro 40 i oženjena, ima dete. Meni to nije normalno i kraj tačka, što sam ne loša? Ako kažem da mi je odvratno, ona se ljuti što je on pomazio Mionu, što je sasvim normalno bilo. Kako reaguje njegova žena kad se ova, neću da je vređam više, evo zbog mame neću da je vređam, ali da ne mrda od oženjenog čoveka, Milane, 8 meseci ovde, hormoni mu rade, normalno da mu nije prijatno kad se gura žensko oko. Ide bre, s onim bre, ukla bre neki kupać i celo tupio i vir je ona došla, trti mu se ovako, ja sve vidim. Sramota, znači žena gleda njegova. Ja si svesna, kozu, nije smešno. Žena te njegove gleda. Milane, da ima bar 2 grama savesti, znači bar da kaže čekaj, ja ne mogu da se raspravim sa njih 10 u isto vreme. Nema, ništa. Evo, vi skačete kao oparene. Mene to sramota, skloni se od oženjenog čoveka, bre više bre. Jel imaš ovde, gledaj koliko ljudi imaš za druženje. Budaletino jedno. One skaču, evo njih, pečku. Ajde, na mene ja apsolutno slažem se sa tim da Mionu nisam trebala da vređam, ali da izgovaram onakve reči, ali da mislim da je ispala prema meni loš drug, jeste, jer ja njoj apsolutno ništa nisam loša uradila. Milane, one nikad nisu bile drugarice, ni najbolje drugarice. Miona se družila sa Jankom. Zato sam ja i ona nisam tako razgovarala 20 dana. Kad je bilo pitanje zašto je stavila Janjuša i mene kod nje, rekla Maja mi najdrža, Maja mi ovde najbolja drugarica. Koja bre najbolja drugarica? Kad ja nisam utrebala da Maja kaže, dođi da pričamo. Ja dođem prvo gledati. Ja nikada nisam lošu reču rekla da bi ona meni izdostila takve stvari o meni. Evo, ja ću sada progovorim. Mene je zvala Anđela. A ona mogu da priča do sutra. Nakon nemaju gde je Anđela, gde je Anđela, gde je Anđela.
Vidi bre koja se druži bre s tobom bre retardu jedan bre. Dobro se odvojilo tebe. Samo vređa i to govorim. To ona Milane, ona jedino kupuje drugarice garderobom. Ona nema ni mozga, nema ništa, ni mišljenje, ni stav. Ona je jedna velika nula za njene 23-4 godine koliko ima. Prvo sam tebe kupila garderobom. Prvo, ja nikad nije što mene garderobu. Milane, nisam uzela. Koju sam ti poklonila? Ja nosim to što imam 8 meseci. Pa kada je pričaš. Nosila sam jednom jaknu, sam zelenu uzela. Da, da, kako da ne. I dok nosim to što imam, a ona jedino može tako da kupuje drugarice na taj način. Ona ne zna ni da razgovara sa drugaricama. Mi smo se stvarno iskreno družila sa njom. Ja dođem, ona kaže, ne, nikad me nije pitala ni kako si, ni ništa. Kad sam plakala, ona prođe pored mene, smese. Jedino ono, a šta da radi? A šta da radi? A šta da radi? One mogu da pričaju šta god hoće. Očigledno postoji neka velika netrpeljivost ili su se upalila na reality, vide šta piju vodu, ja kako pitanja im stižu da komentarišu našu terdu. Ja njih više niti komentarišu mogu da priču ovde. Da je to moj set, ja bi svaku dlaku skozi skinula. Mila, samo kažem, pošto moja priča se ja kačim, ja nisam kriva što sam dobila pitanje novina, što je ona to meni pričala. Eto, igrom slučaja zadesilo se da se meni poverila, da sam dobila pitanje. Ja sam Milani meni pričala što je ove stvari što ona izlusi ne. Ja sam odgovorila na to pitanje. Prvo rekla ovde i baš da ja nemam prijatelje i da se nikome ne poverovam. Za Mimu sam jedno rekla, mi je prijatelj, za nju to nikad nisam rekla i to je to. Eto, hvala. Ništa loše nisam. Idemo dalje. Pitanje za Davida.